drugačije stvari. Ajde, probaj moje stvari. Ajde, donesite mi neseser. Ajde, moje stvari da staviš na kišu. Ajde, donesi mi neseser. Donesi mi neseser. Otko znao, jebe mi za tvoj neseser. Samo probaj moje stvari. Ja ti lepo kažem, probaj moje Donesi stvari. mi neseser. Ti pilčino, breda. Ti si debil. Na šta ličiš? Eno ti uđi tamo. Baš ti, kreten. Što kačete s retardom? Daj, vratite. Molim da mi se vrati neseser. Ne mislim da ste vi, nego kažem ko je... Stvarno. Uzeo mi je neko iz kabineta. Naravno. Zadruge neka da snima, ko je uzeo? To je sramota, stvarno. Nemoj da me ložite, sigurno znate ko je. Slušaj, Jess. Sve ću stvari na kišu da nosim. Stvari ću na kišu da nosim. Smo ovde pola sata. Evo, ovo imaš moju reč. Pola sata. Neko iz kabineta mogu uzeo Ja neseser. se ježem od uzimanja stvari. Znači, meni to kada... I ovde perem sudove, 300 tanjira i šolja i neko mi uzima neseser. Idi i završi ti sa sudovima, ja ću da vidim. Završila sam. Sa sudovima, sve. A ko je onaj 100? Tamo onaj... Ne, to su jeli kad sam ja završila sudove. Žao mi je, izvinjam se. Ljudi, vratite ženi. Dajte mi neseser, to su moje lične stvari, iz kabineta ste mi uzeli. Svojim stvarima da li završna. Ovo nema smisla, stavila ste ga u kabinet. Nikad nije se mogu sad uzeti. Kakav kabinet? Molim te, evo ovo ovde, dođu ti pokažem. Dosta je zezanja, stvarno. Evo ovdje, ja sam prala vaše sudove da ste jeli i srali, odavde neko uzeo moj neseser. Ovdje je bio. Vidi kod crnog, pitajte za molim. Ovo nema smisla, stvarno. A vi svi spavate kad ja ustanem, gledajte svoje stvari. Ja ću vam, majke, da se najebem. Donesi mi neseser, molim te. Ko je uzeo smešne priče, mislim, što davati na značaju neseser? Daj, kogod da je uzeo. Sad mojih stvari je neko uzeo neseser, ja sam stavila među moje Ne kažem ja stvari. da si ti uzela, ali mislim, više su dečije igre. Alo, nema ništa s tim, zaista pusti ljubav. Ti sigurno nemaš, to znam. Crni, ajde, molim te, pomozi mi. Molim te, pomozi mi. Ako si ga stavio negde, stavi ga. Molim te. Nije u redu. Ja perem vaše sudove da ste jeli i kašike i viljuške i nije u redu. Jess, ako se sve punao na vjeru. Nisam stvarno. Ja sam ga stavila u moj kabinet i neko je uzeo. Kakav kabinet? I to je krađa. Šta je kabinet, promjenici? Tamo gde tamo u mi stoje vitrinu. stvari. U vitrinu. To je krađa. To više nije zezanje. To je krađa. To je krađa. Ova, da. Ajde, zapravo. Ovdje je bio crni u vitrini. Evo ovdje. To je krađa. Ovdje je bio. To su tvoje lične stvari. Jeste, moje lične stvari. To je krađa. To je krađa. I nije u redu da mi se to radi. Ja perem vaše usrane sudove, vi meni kradite stvari. Nema vi, ja ga jeco nisam dirao. Ajde, budite fini pa mi vratite neseser. MC, molim te, da li neko ima neseser moj? Nikad niste u životu video? Nikad u životu nisam nikom sakrio stvar. Sad ću ja da odem tamo u zadrugu, pa će naći. I onaj ko bude video ko je njega uzeo, izmasakriraj ovdje. to je lična krađa. To je krađa. To je krađa. Mi ti kažemo da mi To je nismo. krađa. Kad ti pokaže zadruga, slušaj. Ma hoće jebe se njima da im pokaže. Šta da radimo, bre? Nije u redu da mi se kradu stvari. Ja ću sve vaše stvari da iznesem. Moraš da ideš tamo da tražiš da ti pokažu, ne možeš svima iznositi. Pa neću da im pokažu, ajde ti sa mnom, ajde. Pa onda šta? Ne želim da mi neko krade stvari. Ovdje je bilo u mom vitrini. Ti si se zaljubio u drugu. Ne to tako kažeš, nego kažeš ti zaslužuju. Crni, odi mene pogledaj. Gde je neseser? Evo tebe mi, svih mojih nisam ga dodirao, niti ga vidio ko uzeo. Boga mi je. Mogu da se raspitam i da li će mi kažu, ali nisam Boga mi uzeo. Stvarno nisam. Možda Nemanja. Ja vas svako jutro dočekujem kafom, ujutro ustanem rano i neko mi krade moje stvari. Nemoj se nervirati, naći se. Evo, sigurim. Verujem ti prst. Ajmo, ajde, Zoko, bre. Šta, bre, nismo mi tu istražni sudija. Krsta mi ga, nisam ni video. Pa pomogni mi neseser. Ja vam kuvam kafu svako jutro, ustanem rano zbog vas, imate ovdje vatru svako jutro i ne želite mi neko krade stvari. To su moje stvari. Ovo je krađa. Ovo je krađa. Sram vas bude. Jelena, ti uzela neseser?
Dušice, ti nisi. Ovdje imate vatru svako jutro kad ustanete, svežu kafu svako jutro i neko meni stvari, moje lične stvari. To je krađa. Ja nikada nisam se igrala pozivanje, tako što sam sakrivala stvari. Hvala, doviđenja. Prijatno. Pa jel da dobro? Pa vidi, to su tri, to Ja je hoću da minut. mi se ne smije vrati. To je minut više. Ja ti spravim ruku, ti nećeš. Vidi, mi imamo 3 To je krađa, to je krađa. nervirati, Ja mogu vratit neko će da... se. Ajde. To je krađa. Nerviraj se, vratit će se. To su moje lične stvari. Ja nikome u stvari ne ulazim. Nemoj plakati, vratit će se. Sad ćemo da imamo koja. Kad se punem u krst da nisam ni vidio ni ono. Biće prijavljen policiji, to samo da vam kažem. Ako mi se ne vrati, biće prijavljen policiji kad ga bude bila na snimku. To je ja kunem, to je krađa. Znači, kod mene nije. Neka lepo stavi na moj krevet i nikomu ništa neće. Prijavit ću ga policiji čim izađem. To je krađa. To su više stvari, to je krađa. Vate ga tamo i vidi koja je. Privatne stvari je zločin. Tako je. Vratite me Devici, krde. Gdje je tekst? Što pitaš mene, Jasmina? Hoću da pišem, vjeruj mi se više. Opet Da ne bude odmah, znaš. To je krađa, ja ću vas sve prijaviti. Čim izađem, to da znate. Medenici, to su dečije igre, to je vrtić. Ne, to je krađa. To je krađa. Ja me hoću Nemoj se da se vratiti. stresiraš. Kad ujutru ustanete imate svežu kafu, vatra je zapaljena, ja vas očekujem sa svežom kafom u rukama. Jeste, bez obzira. I ne želim da mi neko krade moje stvari. To su moje stvari, to je krađa. Ja ću ga prijaviti ako mi ne stavite na krevet. Ženo, infarkt ćeš dobiti. Neću dobiti infarkt. Može niko da se igra sa tim stvarima. To je krađa, to je krađa. Ja ću ga prijaviti čim izađem. Denici, ti njima reci da se izdignu na veći nivo do toplaništa. Ja sam im rekla da stavim na moj krevet. Reci Ne da mora se da im pokažu, izdignu. ne mora da im pokažu. To su moje stvari. Reci im da se To izdignu. su moje lične stvari. Slušaj me, Čekaj ženo. da ti kaže. Reci im da se izdignu iznad Ti situacije, im da kaži, nisu a ti obdani. supervajzor, radi A gdje ti pokaži je se. selo to? U mom vitrini. Vidi, mi će hoće da mi Ajde ti smije. supervajzor. Ne da mi da prođem, kaže da nisam supervajzor. Medenice, mi će me minira. Medenice! šta bre mi da uradimo? Da lepo me pusti, radimo probu, nemoj da nas drkate bre. Ajde, piši više. Dobro. Izdignite se iznad I obdaništa. nemoj da vam se desi da mi dirate moje stvari. Ja ću vas sve tužiti. Neće više, ne radi. Eto. Ti nemoj da se smeješ. Šta mene napadaš, bre? Nemoj da se smeješ. Šta mene napadaš, bre? Smeješ. Šta mene napadaš? Smeješ da si ko cirkus, bre? Ti si cirkus. Lupačo Vidi jedna. kako si Šta me otišla. napadaš, Ti bre? smeješ. Šta me napadaš? Šta me napadaš, bre? Jebotova nije normalno. Klošako jedna. Ajde, kurvetino jedna. Bre, klošako jedna. Jelena, bre, ajde predstavu da radimo, bre, troši glas. Alo, bre! Bolesnice! Ti si bolesnica. Pa šta me napadaš, šta Ti me si udaraš? Smeješ se. Šta me udaraš? Smejem se, tebi si glupa ko kurac, bre! Ti si glupa ko kurac. Ti si glupa kurac. Idi tamo ko ti plaća struju. Tamo ko vršti tebe. Hoću ti mamu pičku. Ajde uđi, pička ti mater. Ajde uđi. Ajde udari me, ajde udari me. Zašto me udaraš? Ti si me udarila Udari prva. me, vrš. Prvo si me udarila. Damo. Krškatenu jednu. Vodite ovu bolesnicu napolje. Ti si bolesnica. Ti si bolesnica. I love you. Ti Napolje. piješ lekove. Ti piješ lekove. Alala. Ko ti plaća struju? Napolje. Ko ti Zovi plaća Kristijana struju? sada da te Ko ti brani. plaća struju? Zovi Kristijana. Ko ti plaća struju? Zovi Tekija. Ko ti plaća struju?